Kada vidite našu špicu, znate da je pravi trenutak da napravite predah i ostanete uz kanal DEMSA televizije, jer upravo počinju estradne vesti. Petak je dan za zaceljivanje slomljenih srca. Petak je dan za nove ljubavi i nove radosti. Petak je dan za Dženana. Upravo u petak proteklog vikenda u jednom beogradskom klubu nastupio je Dženan Lončarević. Život, život, život je kazino. Nekom teče mleko, nekom mnogo vino. Šta je čovek koji nikad neće da se stavi na broj svoje sreće? Opšte je poznata stvar da gde god se Dženan pojavi, dobar provod i sjajna atmosfera su zagarantovani. Kako smo navikli da klubski nastupi počinju kasno, situacija sa COVID-19 je i to promenila, pa je nastup počeo nešto ranije, od 20 časova i trajao je do 23 sata. Iako smanjeni kapaciteti, ali i ispoštovane sve mere bezbednosti, Dženan je napravio sjajnu žurku i dokazao da vreme ne igra ulogu i da se možemo dobro provesti ko nekad u 8, kao u dobra stara vremena. I zato hvala ti, suboto uveče, uz tebe rane sve zalečim ja. Hvala ti, do neba druže moj, jer ti si tu da ne ostanem sam. Hvala ti, Bože, što mi čuvaš srce, prokleto, a tebi hvala, ljubavi što si daleko. Ja sam Dženan Lončarević, veliki pozdrav svim gledalcima DEMSAT. Nakon novog albuma koji je nedavno izdala pod nazivom Klinika, Ana Nikolić vredno radi i sprema novu pesmu. Pustit ću ga neka uđe, samo neka uđe u moju sobu, moju garderobu i u ono tuđe. Nek mi se uče ove noći kodim u kosu i sive zidove moje. Ana Nikolić rešila je da kontaktira proverenog hitmejkera, producenta i repera Slobodana Veljkovića Cobija, te se odlučila da uđe u studio, iako je poslednji album objavila pre manje od godinu dana. Ona je na Instagramu objavila fotografiju na kojoj njih dvoje provode vreme u studiju. Cobi se drži za glavu, dok je Ana nasmejana. Šta reći, maltretiram ga, ali imamo traku. Cobi the King, napisala je Ana u opisu fotografije. Fanovi pevačice i repera priželjkuju duetsku pesmu, ali oni nisu još uvek otkrili kakva je saradnja u pitanju. Podsjetimo, Cobi je bio jedan od saradnika na njenom albumu Labilna, koji je napravio pravu revoluciju na domaćoj muzičkoj sceni, a kojim se Ana pomerila od pop zvuka. A dok ne izađe nova pesma, ne preostaje nam ništa drugo nego da uživamo u Aninim starim hitovima. Volim te, back to the, volim te, hajde nemoj da te smeješ uvek kada oči mi zasuze. Volim te, back to the, reci mi, kako to da si u ljubavi ti srećan, ja back to najveći. Ljubi vas vaša Ana Nikolić, vi gledate DMZ. Sutra od 20 časova nemojte propustiti priliku da pogledate još jedno izdanje emisije Lepša strana sveta, autori i voditelja Ivane Ilić Labije. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili. Naravno, samo što se tiče ovog izdanja emisije Estradne vesti. Nove priče vam donosimo već sutra. A do tada, ostanite uz kanal DMSA televizije.